posetioci. Topo prijem beogradske publike pokazuje večeras da su verane uvek dobrodošle. Prelistali smo večeras knjigu Veranskih generacija. Saslušali i pogledali dio duhovnog, pisanog i folklornog stvaralaštva Veranskog kraja. Učvrstili most sa Zaričajem. Hvala svima na divnoj večeri. Verancima srećno putovanje do novih susreta ovde i u Veranama. Srdačan pozdrav Zaričaju. Moje ime je Branko Babović.